nikad nisam prolazio ovom. Nemam razloga da ja sad tu filozofiram, ovo je dobro, ovo nije dobro. Sve će kamera da pokaže. Panto? Panto? Seno. To je sve seno. I tu je seno. Panta 2. Koli mu dadeo. Kao panta pravio. A ovo? Ovo je kao neki stup za struje bio. Pa kako ova distribucija onda dozvolila? Ovo je spomenik neki, čemu služi, ne znam. Spomenik neću da kažem čemu. Evo, to je Panta 2. Komu dade ovaj lim, čak i asfalt. Nešto, presvučam.